Hvala najlepše. Poštovani predsedavajući, poštovani ministri, meni je jako drago da se otvorila tema obrazovanja, zato što je to ključna tema o kojoj sam želao da govorim i ona je posledica činjenice da ja razumem da je ovaj budžet iznuđen, ali da mene brine što u njemu zapravo se ne nudi nikakva vizija budućnosti i to se najbolje vidi na način na koji je obrazovanje tretirano u ovom budžetu. Vi ćete reći da u ovom trenutku taj deo budžeta uvećan odnosno na rebalansirani budžet prošle godine, ali nažalost struktura troškova je ostala apsolutno ista. A ona nigde ne ukazuje na potrebu radikalne reforme sistema obrazovanja, naprotiv, ona je u mnogo čemu retrogradna, u mnogo čemu zapravo koči pravi razvoj obrazovanja. Ja ću dati mali primer. Za podršku srednjoškolskom teološkom obrazovanju se daje više nego za komisiju za praćenje i ocenu uspeha obrazovanja. Za teološko srednje i visoko obrazovanje se daje više nego za komisiju za razvoj obrazovanja i vaspitanja u Srbiji. Ja znam da se mi nadamo da će nam i Bog pomoći da iz ove krize izađemo, ali ja mislim da će to mnogo više i uspešnije raditi znanje i to znanje koje će dobiti mladi ljudi. U prvobitnoj verziji budžeta i uopšte zakona koji su doneti, bilo je predviđeno između ostalog da se na 2 godine zaustavi zapošljavanje i u oblasti vaspitanja i nauke, obrazovanja, visokoškolskog obrazovanja i nauke. KONUS, znači Udruženje rektora srpskih univerziteta, je tražio sastanak sa Odborom za obrazovanje. U tom sastanku su prisustvovali i predstavnici Srpske akademije nauke i umetnosti. Jedino nije prisustvovao niko iz vladajuće koalicije, osim časnog izuzetka jednog. Te mi nismo bili u mogućnosti da donosimo odluke, nego samo da napravimo preporuke, koje su srećom usvojene, pa sada je taj deo promenjeno zakonima, pa nastavno osoblje, istraživačko osoblje, visokoškolsko može da se zapošljava zavisno od potreba sledeće 2 godine. Ali to, nažalost, ne važi za druge nivoje obrazovanja. U osnovnom, srednjem i predškolskom vi i dalje nećete moći da zapošljavate nove kvalitetne ljude, a to znači mlade ljude, između ostalog. I kada se govori o tome da je veoma teško nostrifikovati diplome, pošto patimo navodno zbog velikog odliva mozgova, a ja mislim da je suprotna stvar u pitanju, treba neke stvari pojasniti. Korporacije nemaju problem sa prijemom studenata koji se vraćaju iz inostranstva, zato što oni ne traže nostrifikovanu diplomu. Nostrifikovanu diplomu traže državne ustanove, između ostalog univerziteti, i javne ustanove. Dakle, naš javni sektor, naša država se brani od novog znanja i od novih kvalifikacija, a ne korporacije koje će naravno uvek zapošljavati one koji su kvalifikovani za posao koji treba da obavlje. I to je nešto što treba menjati. To je nešto što treba menjati i to bi trebalo da se na neki način vidi i u budžetu koji je predložen, a ne vidi se. Budžet koji je predložen za obrazovanje je naprosto jedan zbir različitih predstavljanja plata, to jest doprinosa koji se daju zaposlenima. Da li se oni vode kao plate, da li se vode kao specijalizovane usluge, to je drugo pitanje, ali u svakom slučaju promena budžeta koja je nemoguća ovako kroz amandmane sprovesti zato što je ceo budžet za obrazovanje potpuno netransparentan, jer su prihodi, to jest rashodi prikazani tako da ne znate znači se zapravo odnose. Gde su recimo u budžetu nabavke materijala za naučne projekte? Ko ih pronađe, od mene dobija sve pohvale. Jer kad razgovarate sa ljudima iz nauke, oni govore o neophodnosti zapošljavanja mladih i o tome da nemaju materijal da svoje projekte sprovedu. Mogu jednu rečenicu u svemu. Dakle, sve promene koje očekujete su moguće onog trenutka kada imamo kvalifikovanu radnu snagu.
sa ovakvim sistemom obrazovanja neće imati ko da radi u toj novoj privredi i u tojim novim odnosima koje želite da uspostavite. Hvala. Hvala. Reč ima narodni poslanik Mileta Poskurica. A, izvinite, ministar Krstić. Hvala. Ja ne mogu da branim naš obrazovni sistem, niti ću to pokušavati da radim sada, kao što neću braniti ni to što nemamo u potpunosti sproveden programski budžet, jer je to namera da uradimo sledeće godine kako bismo uveli dodatnu transparentnost, naravno. Ono što hoću da kažem samo jeste da mi jesmo u ovoj budžetu za 2014. godinu predvideli povećanje i tih DMT2 troškova, takozvanih materijalnih za nauku u odnosu na ovu godinu, što naravno nije dovoljno, da onaj kredit za nauku CEBOV koji je bio blokiran de facto čitave ove godine kreće i krenuo je i bit će isplaćivan ako ne ove onda od svakako od januara sledeće godine, koji takođe ide u te svrhe i te namene, a i sami ste rekli da smo mi jesmo bez obzira na to što tu je bio i predstavnik ministarstva, ja mislim da je bio ministar prosvete i nauke na tom odboru koji ste pomenuli ranije, bio i predstavnik, ja nisam lično mogao da dođem, nažalost, ali je bio moj prvi državni sekretar na tom odboru i nakon tog odbora i sagledavanja situacije, prolazak kroz odgovarajuće zakone i u saradnji sa svima smo i napravili ovaj amandman koji se tiče zapošljavanja na visokoškolskim institucijama i što se tiče naučnika i istraživača kao takvih. Tako da samo želim da ukažem na te činjenice da smo te male pomake koje smo mogli da učinimo uradili, a da je namera da ove ostale stvari na koje ste ukazali menjamo. Hvala. Hvala, ministar Radulović. Hteo bih samo da dopunim ministra oko pitanja nauke, odnosno finansiranja nauke. Gledamo da kroz ova sredstva koja smo odvojili za podršku inovacijama i inovativnim kompanijama, da se naše naučne institucije polako uključuju u taj proces, da sa svojim inovacijama i stvarima koje radu, da uđu na tržište i da postoji deo tržišta koji je posvećen tim i takvim projektima i kompanijama. I ove 4 milijarde koje smo odvojili se upravo tiču tog dela. Hoćemo da tržišnim mehanizmima u stvari postignemo rezultat koji nam treba. Bez da ponavljam ono što je ministar Krstić već rekao oko pitanja reforme celog obrazovnog sistema, što je naravno u potpunosti podržavam. Hvala. Miljenko Dereta, replika. Hvala. Meni je drago da vi nećete da branite obrazovni sistem jer ga je nemoguće odbraniti. To je vrlo mudro. Ne treba braniti ono što se ne može odbraniti. Ali s druge strane očekujem da zaista stavite to kao prioritet ove vlade, zato što je to dugoročna investicija. Vi govorite o tome da ćete podstaći naučni rad. Ko će biti ljudi koji će moći da sprovode te naučne projekte? Odakle će, da li će oni biti ovde ili će biti negde van zemlje? Zato što ovde nemaju uslove početne da ostvare ono što im je potrebno za naučni rad. To je prvo. Drugo, ja moram da kažem da je iza sve, cijela ove akcije po meni postoji jedna, ja bih rekao, dugoročna politika koja zapravo ima nameru da oslabi državne univerzitete i da ovom vrstom podsticanja, da tako kažem, to je stvaranje nesigurnosti među visokoškolskim, naučnim i ostalim osobljem, ih usmeri ka privatnim univerzitetima. A PISA testovi poslednji, na kojima smo prošli, tako katastrofalno kao što smo prošli, su pokazali sledeće. Tamo gde država kontroliše obrazovanje na način koji je osmišljen dugoročno, kao što je Finska. Finska je bila prva evropska zemlja posle pet azijskih koje su od trenutka pokazuju najbolje rezultate. Švedska je doživjela veliki pad. Veliki pad. Zato što je uvela u velikom procentu privatno obrazovanje na svim nivoima. I još jednu stvar moram da kažem po pitanju odljeva mozgova. Ja sam direktno od jednog od ljudi koji je još uvek u ministarstvu obrazovanja čuo da je odliv mozgova potpuno u redu, jer šalju mnogo sredstava iz inostranstva i da je to vrlo važno za naš budžet. Prema tome, to je jedna politika koja se, vi se možete ne slagati s tim, ja se naravno ne slažem s tim, ali to je izrečeno i to je negde prisutno, ja mislim, u svesti onih koji blokiraju povratak tih ljudi iz inostranstva u Srbiju. Hvala, ministar Radulović. Pa to je daleko od namere vlade ili politike vlade. Sad, ko je to rekao, zaista ne znam, ali to jednostavno nije tako. Takođe, ovaj deo oko
univerziteta da se da nekako sve pređe na privatno, ni to nije nigde u strategiji niti nameri vlade. Velika je besparica i pitanje obrazovanja i privrede je koka i jaje, šta je starije. Znači, moraće biti neki iterativni postupak podizanja jednog i drugog. Smatrali smo da kroz budžet brzo možemo da ostvarimo pomake na privrednom delu, koji će onda za sobom povući i prosvetni deo, i onda će to morati 2014. i 2015. i u narednim godinama da se sistem ispravlja da bi došli tamo gde treba da dođemo. Znači, u potpunosti razumemo potrebe za razvoj obrazovanja, međutim, mi smo toliko duboko u rupi trenutno, zbog godina nemara prema toj oblasti, da našli smo sad jedan mehanizam koji mislim da će nam dati veliku inicijalnu kapislu da taj postupak, odnosno proces, njegov tok i napredak promenimo, kako bi i ovaj deo u obrazovanju, prvo kroz reformu sistema, i dalje hranio jedan drugi. Jel? Kako vam raste privredni deo, treba i obrazovni da ga prati, i onda to pojačava efekte pozitivne po društvu. Gospodin Dereta. Ja mislim da nema nauke koja može da reši pitanje koke i jajeta, pa ne možemo ni mi ovde, sasvim sigurno. Ali ono što bih hteo da kažem jeste da se ne može reforma sprovoditi ako se ne promeni institucija. Promenjen je ministar, ali ja moram da kažem da je ministarstvo ostalo jednako zatvoreno za bilo kakvu ideju o promeni. A budžetom, kako je predviđeno, oni koji treba da iniciraju to, znači Zavod za razvoj obrazovanja i vaspitanja, Zavod za kontrolu kvaliteta, su opet u drugom planu. Dakle, mi nećemo da merimo znanje koje dajemo, nećemo da ga na pravi način ocenjujemo. Mi imamo, naravno, pitanje plata, o tome se govorilo već ovde, za nastavno osoblje i tako dalje, ali to sve zapravo zapostavlja ono što jeste cilj obrazovanja, a to je obrazovanje mladih, kvalifikovanih kadrova koji su dovoljno fleksibilni u svom znanju, koji znaju da prepoznaju, koji znaju nove tehnologije, koji se mogu brzo prilagođavati brzim promenama koje mi moramo sprovesti. Ja znam da je reforma obrazovanja nije moguća za godinu dana ni za dve godine, ali se mora početi. A u ovom budžetu nema ni jedne stavke, osim tih 4 milijarde za nauku, uslovno rečeno, koja zaista kaže ovo je naš prioritet. Dajte da menjamo obrazovanje da bi neko uopšte mogao da koristi te 4 milijarde o kojima vi govorite. I pokrene privredu. Jer ja negde ipak mislim da je znanje to što pokreće privredu, a ne privreda treba da utiče na znanje u tom smislu. Hvala.